Molim, šta radiš? Samo sam se, znači, naravno počeo za ono što je podigao nekoliko navrata Zimović i to vrlo uspešno. Nemoj da mu diraš noge. Nemoj da udaraš Maksa, Maks je dragi. Fuj, Maks. Dobro, Maks, fuj. Maks, fuj. Fuj, Maks. Fuj. Ne da ga udaraš, Maks je dragi. Ne, ne, šape mu ne diramo. Šape i rep mu ne diramo. Nemoj da ga udaraš, Maks je dragi. Ti da ga poljubiš jednom? Poljubi jednom, Maks. Dobro, dobro, dobro. Dobro, dobro, dosta si ga ljubila. Nemoj staći mu rep, da. Nemoj da ga udaraš, ej. Dragi, Maks. Dragi, da. Spavaš na Maksu. Max, pusti ovo.